Юта, ты уже паришься, что надо. Да, снимай, значит, заезжаем. О, брат, это пиздец. Ovamo, da se pustiš ovamo, pa ti rukama povuci ovu stranu. To je za donji deo kiče majka Jana. To je. Nema lažnje na sebe. E sad uđeš malo tu. Tako, ljude, hitno do sveta. To, e to. E to, vidi kako se vidi. Vezu, vezu, do. A evo kad smiješ samo za ruke, samo sad sam najviše što je bilo na... Malo, baš tu sam. Ja sam odnao da... E, sad, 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 da. E, tu osti, sad, e, o, da. E, sad osti, a, bom, dobro, kiv. E, to, to, uf, uf. Hoći još sedem na drugosti put, u vožnju, to, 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 da, to je to, sad tu pati tu, neću se.
sätt.